Ćao svima, dobrodošli u još jedno izdanje Balkanrock Sessionsa, ja sam Đole, a ovoga puta ugostiću band Svetski Anaš iz Vranja, metal band neopterećen žanrovima Mad Factory.
Sa nama su članovi benda Mad Factory, Nemanja Stanković na basu i Vanja Seneši na bubnjevima. Momci, dobrodošli. Jeste se udobno smestili, kako vam se dopada ovde kod nas u Balkanrock Sessions? Nije loše. Super je. Hvala, bolje vas našto. Vaš debi album, The Sins of Our Fathers, je zapravo produkcija je rađena u Švedskoj, a album je izdat za italijansko-američku kuću Wormhole Death. Kako je do toga došlo? Slali smo neke mailove. mnogo mailova. Pa, pričali smo o tome da bi voljeli to da probamo i počelo je bukvalno sa mailovim. Pre svega moram da kažem da smo zadali sebi visoke ciljeve u tom smislu da hoćemo da produkcija bude zaista na svetskom nivou i slali smo stvarno vrhunskim producentima. Tako da, da, bilo je u opticiju više. Imali smo tu sreću da je Fredrik Nostrom prihvatio da producira album i to je to. I stalno zadajemo nekad i previsoke ciljeve sebi, to ćemo i nastavimo da radimo, ali to nas drži, mislim, u svemu ovome. I da, bukvalno, eto, to je bio dan gde je on odgovorio na mail da hoće da radi, išli smo u Švedsku i bilo je jako, jako jedno lepo iskustvo, to ćemo pamtimo do kraja života sigurno i ja se nadam iskreno da ćemo odemo tamo uskoro i da sviramo. Sjajno. A šta povezuje zapravo skandinavske zemlje sa metal muzikom? Ja stvarno ne znam koji je razlog, ali to je baš kultura već razvijena među ljudima. I kad kažemo da je razvijena kultura, ne znači to samo među metalcima, nego je to opšte prihvaćena stvar. Nekako je najnormalnije da ti dete ode i da kaže mama ja sam u black metal, black doom, grindcore metal bandu i mama kaže super sine, bravo, ovde kad se čuje to malo je. I dalje postoje neke predrasude prema tome, mislim, dobro, jasno mi je, ja ne zameram ni ljudima koji imaju predrasude, jer stvarno nije muzika za svaku situaciju, za svačije uši, iako mi je stvarno istinski obožavam. Može se reći. Do not grab
Panski YouTube kanal European Metal Channel vas je uvrstio među najbolje metal bendove u Evropi i šta za vas to znači? Pa dobro, ja bih da kažem ima tu dosta bendova i da budemo malo skromni, ali drago nam je da smo dobili tim album neku publiku u inostranstvu, to je bio osnovni cilj. Siguran sam da bi bilo još toga i bit će kada se desi neka evropska turneja, ali to je cilj benda već dugo. I samim tim, ceo taj proces u koji smo ušli sa albumom je bio baš u tom cilju da izađemo van granica Srbije, da probamo nešto što ovde slabo koji uspeo da uradi, sa razlozima raznim, ali eto i dalje pokušavamo da pridobijemo ljude širom cijelog sveta, uspevamo malo po malo. Ipak je ova muzika koja se desi najlakše ljudi, kako ja kažem, vezuju za bend kada nas vide na koncertu, tako da većina ljudi koji prati Mad Factory u Srbiji su bili na koncertu. Have you ever gazed in the eyes of a homicide bigot? Untrusted ghost around the jail. Have you ever grieved for a dome? A dusk on the gates of your solitude. Have you ever question yourself? Why me? Why me? Oh God, why me? Have you ever stopped for a second to consider? Do you need a detector of your demon? The hour of demon. We'll be right back.
Fantastično je to što ste i vi sami osnovali festival Factory Fest, koji je čak prepoznao UNESCO. I koliko se razlikuje od uloga izvođača metala od organizatora Metal Fest? Pa dosta, ali mi mislimo da znamo i to da radimo, tako da smo uleteli u tu priču još 2016. godine, ako se ne varam. Da, ovde je bio drugo izdanje festivala, se ovde dešavalo. Nisam siguran koja godina, ali da, tako nešto. I zanimljivo je što mi stvarno, osim što volimo to da... Dobro, ja i jesam organizator sa diplomom, baš menadžer u kulturi, da. Ali nije samo to, mislim, nego mi stvarno obožavamo sve vezano za te turneje, za bendove, za... Obožavamo da ugostimo ljude i da im pokažemo... Hteli smo na neki način da se i odužimo bendovima koji su nas zvali na svirke, tako da smo hteli na taj način da ih dovedemo u Vranje. Da. I onako se i tamo ne održava puno koncerata, tako da... Ali moram reći da je ta cijela priča sa festivalom postala veoma diskutabilna i rekli smo u Vranju da nećemo više ga pravimo, jer UNESCO je prepoznao, a grad Vranje nije. Već nije prvi put, već više puta, tako da ne možemo sami, pored svih troškova za band, ne možemo još sami da finansiramo ceo jedan festival, kao i za sve ostalo, tu smo opet stavili neke velike ambicije, jer eto, taj Metal Days u Sloveniji je počeo sigurno od nečega spontanog, pa je postao Tolmini mesto, ja mislim, 2000 ljudi da živi tam. Vranje ipak jeste veći grad, ali nije neki grad gde očekuješ da ćeš da vidiš neki metal festival, i baš zato smo i želeli da ugostimo ljude, jer tamo, osim što su strašni domaćini, i stvarno ima i lepih mesta za sviranje i sve. Hvala vam, momci, puno što ste bili kod nas u Balkanrock Sessionsu, bilo je divno da vas slušamo. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Balkanrock Sessionsa. Ukoliko niste, ja bih vas zamolio da nas zapratite na Instagramu, TikToku i Facebooku, da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal. Hvala vam i vidimo se u sledećem Balkanrock Sessionsu. Ćao!